Evo, Nataša i ja se lepo ispričali smo na temu spota. Nataša Stanković, devojka koja stoji iza imena Zora Vera, čiju ste pesmu Compromise čuli malo i videli spot. Zdravo, Nataša, kako si? Zdravo, zdravo. Evo, ajde da odmah pređemo na spot. Mislim, pa spot je onako baš zanimljiv i u smislu ima puno anegdota vezanih za njih, pošto je sniman onako više vremenskih ambijenata, od letnje haljine do snega i kiše. Kako uopšte izgleda, ajde, iz svoje perspektive snimanje spota u Srbiji? Ti si se kao i mnogi dovijala, ali kako je to izgleda iz tvoje perspektive, ovo iskustvo? Pošto je ovo tvoj prvi spot, je prvi, a? Da, ovo je zvanično moj prvi spot, da, za prvi singl. Pa, mi smo kao ideju imali da se sav taj materijal snimi u jednom danu, međutim, kako to već obično biva, bilo je problema, malo nas vreme nije poslužilo, pa smo se kao dogovarali, nastavit ćemo neki drugi dan, nije ni bitno, i sad već kako je to obaveze režisera, obaveze moje, pa nekako nikako nismo stizali sa tim, to se prolongiralo. I do jednog momenta dok moj producent u jednom priliku mene nije pitao, pa dobro, šta se događa sa tim spotom, hoćete vi to snimiti, pošto je ovo već jesena i boga mi sneg će da padne. I onda mi u tom momentu palo na pamet, pa to je odlično, okej, okay, i treba da padne sneg, pa sam se čula sa režiserom i dogovorili smo se na istom mestu. I eto, četiri godišnja doba. Ali da. Zaključak je da štikle i kaldrma ne idu zajedno. Sigurno, pošto te cipele nisu preživele. Nisu preživele, žao mi je cipela, ali šta se radi. Dobro, evo, ajde sad malo da pričamo o stvari, šta je Zora Vera, tvoj glas i uopšte tvoju pojavu znaju ljudi koji prate muziku, ali više profesionalci muzički, pošto si ti u priči već 15 godina kao tekstopisac, kao pisac poezije, kao neko ko radi i neke druge stvari vezane za muziku, ali ovo je sad tvoja prva solo stvar, tako da kažemo. I ti imaš veze i sa Laurom 2000, ti si sa Milanom i Bobanom i prijateljice i vi radite zajedno u Lauri. E sad, kako je došlo do ovoga da imaš svoju muziku, baš svoju? Pa dobro, ja već kažem neki 15 godina, kao što ti si sad spomenula, se bavim muzikom i uvijek je postojala ta neka ideja, malo se kaskalo za realizacijom, jel, pošto se svi bavimo pored ovoga još nekim poslovima. Tako da, poezija za to ima vremena uvijek, jel? I iz tvoje poezije je došao i naziv benda, zar ne? Tako je, zato što, da mnogi su se pitali, pa dobro, mislim, šta to znači, koje značenje svega toga, u stvari, ja sam poeziju počela da pišem vrlo rano, recimo sa nekih 12-13 godina, i upravo je Zora Vera jedna od pesama koje sam ja napisala u tom periodu, i pre, recimo, jedno 5-6 godina sam čistila nešto po kući i naišla na gomilu tako neke pisanije iz detinjstva, i pomislila sam, jao Bože, šta je ovo? I kada sam krenula da čitam, upravo mi je zapala za oko ta pesma koju sam napisala i onako baš je delovala, kako kažem, ozbiljno, iskreno i nekako nevino. Tako da sam ja želela da dalje u mojoj muzici i mojim pesmama to bude neka, da kažemo, majlija, da ona uvijek bude prisutna u svemu tome. A bez obzira na to što pišeš poeziju na srpskom, odlučila si se da u muzici pevaš na engleskom? Jesam i ima više razloga zašto je to tako, ali ovako najiskreniji razlog je što kada pišete na srpskom jeziku, onda ste nekako ogoljeni što se tiče tih emocija. Onda opet kao kad pišete na engleskom, onda možete malo da se sakrijete. Mislim, to je onako jedan fiktivan paravan u stvari. Ne možete da sakrijete svoje emocije, pogotovo jer kad ste autor, ali ajde da kažemo da je to onako negde moja olakšavajuća okolnost. A što se tiče inače pevanja na srpskom ili na engleskom, šta ti misliš o toj priči, o toj fami, o tome da je možda srpski teži za pevanje, nije tako baš možda melodičan za pevanje, ne. Mislim, to je sve samo tehnika pevanja. Mislim da jezik prosto ne predstavlja barijeru. Ne možete da pevate na italijanskom, na ruskom, prosto samo tehnika pevanja, sve je stvar vežbe. Dobro. Ti već imaš dosta snimljenih pesama i mi ćemo to sigurno slušati na radiju naredno vreme, a uskoro će biti novi spot. Samo mi reci za kraj, je li ima nešto u planu što se tiče svirki i kako će to da izgleda? Hoćeš li uspjeti da predstaviš, u stvari kako si planirala da predstaviš ovo svoje autorsko delo? Ja se iskreno nadam. Dobro. Iskreno se nadam, s tim što, dobro kažem, nekako se trudim da zauzdam ta prevelika očekivanja, jer sa njima dolaze obavezno velika razočarenja. Znači ti sad onako nivou hobija koji voliš? Pa, na nivou tom jeste za sada. Ja se nadam da će ljudi to prihvatiti i da ću ja na taj način se negde potvrditi.
kao umetnik i to meni negde, pa da kažemo, i najviše znači. A sad, u kom pravcu će to ići, da li će biti svirke, pa polako, polako. Odlično. Od svemu ćete saznati na Studiju B. Evo, zapamtite ovo novo ime, uslovno rečeno novo, mada smo mi ovu pesmu već slušali na našoj zvaničnoj listi, to pre nekoliko meseci kad je počeo da se snima spot za pesmu Compromise Zora Vera. Nataša Stanković je bila naš današnji gost.